ovo će biti predobro. Da, katedralu. Evo, aj pogledajte ovo, ne znam da li ste ovo... Ja, aj pljuge moje dole. E, isto ga stavi full screen. Možeš ga po slikama ga klikat. Jo, kako to tu radi? Ja to ne mogu. Sa Sintu, ja stavim, ali neće. Nije fotosintu, da će si Dragon. Si Dragon, unutar toga imaš fotosintu. A šta ti, fotosint ne radi, a? Klika na sredinu, čovječe. Zašto? To da ti uđe kao ono. Ali ne izgleda kada ona nema previše slika. Klikni gore na ono gore ikonicu koju kao thumbnail, ono. Predobro. Kako izlazi iz toga? Pravi ići back da ti otvori neku onu njihovu, da ima više slika. Idi ono gore, explore imaš, ili... Katedral interior, ono prvo što si imao se treba otvoriti, ali dobro. Nije on sad dobro. Gdje vidi kada je više? Dobro, ovo je malo ovaj... Dobro, tu sad i ovo. Male duže traje. Ali to je bio cilj malo da se shvati, ono dobije doživlje prostora i sve. I tu je sad mala razlika koliko je kad samo...